život nikad ne molim te. U svakom trenutku što god mislim o tebi, kunem ti. Ja te razumem, znam ljubi moj. Pa ja znam kako je biti pod pritiskom i da čovjek mora da pukne. Ali samo koliko god možeš kontrolišiti da se nešto... Sam plašim da se ne povrediš. Evo vidi sloba kako se povredio, srce me boli. On te toliko čuva sad i ono... Da znaš da ja, bez obzira šta god bilo, ja samo želim da mi bude živa i zdrava. Samo to. Zdravlje je najbitnije. Kad si bolesna, zato što sam koliko je bitno da... Kaži mi koliko je ozbiljno. Pa imam baš dosta. Ovu... Šerihiv, da, i znači imala sam 40 temperaturu dva dana. Znam, videla sam. Imala sam injekcije. Iscrpljena sam. Ne vjerujem, si mi tu. Ali sam bolje, sad pogotovo. Znam si čula, pričala sam sa Vanom, sanjala da si ušla u zadrugu. To mi je Vanja jutro žegla. Sanjala sam. Ja sam još bila, stavila sam u travniku, pa sam spavala u Sarajevu. I Vanja mi govori, rekao, idem večeras u emisiju, zvali me, idem Luna je bolesna, hoću da budem što bliže, da je pošaljem na ono, ljubav, energiju. Vanja mi kaže, jel veruješ da je pričala da je sanjala da ti ulaziš u luka? Tri dana sam da kodeš u zadruku, kunem ti sa životom. Koliko smo pojedani. Hvala ti, veliki šef. Hvala ti, znači ovo mi je, sad će do kraja biti ono. Mama, samo želje što preozdraviš, molim te, da mi budeš dobro, da se vratiš, hoće te gledam onako blesavo. Znaš, koliko sam i slatka u fabrici bila, ponosno sam bila na tebe. Koliko sam ja uživala? Ja sam uživala. Pa ja sam vidjela da ti uživaš. Jer sam se sklonila od ove negativne energije u neku obavezu, radim nešto korisno, nešto sam doprinula nekome, razumeš? Uživala sam, verujem, inače... Ja slobom boli ruka puno. Da. Biće okej, on je više zbog mene sjebani. Pa vidjela sam da te puno brine o tebi. Da, mnogo se. Zahvaljujem se, molim te. Ja sam mu samo zahvaljujem, kaže ti nisi normalna, pa to se ja trodim od srca, neće se pomakne od mene. Šta sam još tada ti kažem, važno. E, da, slušao sam da kad pričaš o miševima, znaš što se desilo? Imali smo dva. Da. Velika je bila trudna, imali smo jednom momentu šest. Vanja je jednu zadržala i Majkica je dala ime Loli. Jer je bila tako slatka, mala ideja. Loli, šta mi radiš? Loli ti je presmišna. Kad se ti bereš... Ne, slušaj ovo. Kad se ti bereš, kad plačeš, kad brišiš, ona beže ispod kreveta. A kad ti čuje glas i kad si nešto veselo, donesi mi igračku da je bacim. Inače, je vezana sad za mene. I ja je na mene uzmu. Kad ti pričaš, ko je ovo, ko je ovo Luna? Ona ide na vrata, odmela je, ne miri se, traži igračku, vidne se. Šta još da ti pričam? Pita šoku sam se.